Miša Vacić, predsjednik Srpske desnice. Kakva je ova promocija? Reč je o premijera filma Miša. Znači, moje ime je Miša Vacić i isto ime je film Miša, koji je urađen od Konsenzus produkcije. Reč je o kratkom dokumentarnom filmu o mojoj borbi, koju je uradila grupa nezavisnih novinara. Autor je Tina Milovanović, koja je izazvana, verovatno, napadima koje je određeni prozapadni mediji već punih 10 godina vrše nada mnom, te razne hajke i harange u raznim oblicima, gde me etiketiraju kao ekstremistu, fašistu, klerofašistu, državnog ekstremistu i ne znam kakve sve jurišnike, kako su inspirisani kada za te epitete da ih kreiraju. Verujem da, pošto ja sam kod Tine imao prilike gostujem u par navrata autorskim emisijama, da ona je upoznala i tu pravu stranu mene i došla je na ideju da zapravo snimi film i da široj javnosti to predstavi kroz film. U samom filmu se pojavljuju razni sagovornici koji su svedoci mog delovanja, kao što je Branislav Puhalo, šef obezbeđenja Ratka Mladića, kao što je profesor Miloju Petrović, kao što su narodni poslanik Vladimir Đukanović ili glumac Rastko Janković, glumica Ivana Žigon, znači različiti ljudi koji su bili svedoci te moje borbe punih zadnjih 14 godina u raznim etapama i oni iznose svoja svedočanstva kako me oni doživljavaju, vide i u principu to je nešto što treba da pokaže da nije sve samo kako Krik, Birn, N1 i ti, da kažem, CIA ispostave medijske pokušavaju da kreiraju sliku, već da postoji neko drugo viđenje, zapravo istinito, a to je kako vide oni ljudi koji su uz mene svih tih, kažem, 14 godina, više od 10 godina. Jer postoje iz različitih razdoblja moje borbe, koja je bila jedno vreme opoziciona tokom režima Borisa Tadića, vrlo onako, bio sam faktički perjanica borbe protiv tog režima, pa onda gde sad za njih par godina jedna pomirljiva, gde se brani država, jer je realno stanje sasvim drugačije i stoga su i aktivnosti koje preduzimam drugačije i sve je, a suština je da je sve isto s jednim kontinuitetom, s jednom doslednošću i to su poruke koje faktički iznose svi učesnici u filmu, mislim nisam ih sve ni nabrojao, ali zaključak svih je da je beskompromisna doslednost, u ostalom eto nek ljudi pogledaju film jer kao neko za koga važi epitet kontroverzne ličnosti mislim da će privući veliku pažnju i to da ljudi čuju i tu neutralnu stranu, jer mislim, nisam ja radio film o sebi. Kao što prihvatim gostovanje i na, ne znam, N1 i na B92 kod Brankice Stanković, svojevremeno Insider, tako gostujem i kod prijateljskih medija. E, ovo je neka sad sredina, faktički, tako da, mislim, kogod da vam će snimiti film o meni, ja bih izašao u susret, bio sagovornik. Poenta je o jednoj borbi neprekidnoj, neprekosnovenoj za srpski nacionalni interes, za srpsku stvar. Ja ću to raditi, napada li me ili ne. U principu, ja sve te napade doživljavam kao ordenje, kao pohvalu, jer da nisam efikasan u svom radu, ne bi me i napadali. Tako da, ovaj film je samo jedno svedočanstvo o svemu tome. Kako mogu da ga pogledaju? Koliko traje film? Film traje vrlo kratko, 34 minuta. Mislim da je vrlo dinamičan. Ja sam ga već odgledao par puta. Neće ga za sad biti na internetu. Ovo je prva premijera. Biće onda uskoro i na drugim gradovima. U Novom Sadu, Nišu, proći par većih gradova. Onda ćemo pokušati vidimo s par televizija da dogovorimo projekciju. Možda bude i vaša. Možda bude, ne znam, i još neke, koje će ga, pošto reču o ozbiljnom poduhvatu, pravi dokumentarni film,
emitovati i tek onda kasnije ćemo ga pustiti narodu. Tako da, ko želi da ga pogleda, morat će se strpi još malo, mislim, ili da dođe na same te projekcije. Samo da ti kažem, jesi čuo što sam rekao? Ne, ali mogu ti da čuo da ne sjedi na restoranu? Ne, samo da ti kažem. Samo da ti kažem. Imali strpljenja i slušali ovako sve što smo neki ja govorili. Pošto pojedini mediji pokušavaju da predstavljaju Mišu kao nekakvog nasilnika i nestrpljivog čoveka, ja moram samo da kažem da je on sa strpljenjem ovako, 3 mjeseca radio sa nama, bez nikakvih problema. Jedan mi je pokazao nervozu što potpuno opovrgava dakle, ta sva pisanja. Ostalo mi samo da se zahvalim i svom saradniku Deki Markoviću bez kojeg ne bih mogla da uradim ovaj projekat. Deki, rekao se da te ne obrukam, nadam se da te nisam obrukala ni sa filmom i ovako. Ovo je bolje. A mogla, pa uvek je mogla bolje. Tako da, nadam se da vam se dopalo. Ideja je bila da se odgovori na pitanje ko je zapravo Miša Vacić i šta je srpska desnica danas na srpskoj političkoj sceni. Nadam se da sam uspela. Hvala vam. Ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim autoru filma i inicijatoru ovog projekta Tini, koja je došla kod mene sa idejom, kaže daj da malo ispričamo i stvarno ko si, šta si, kakav si, da ne bude samo da se čuje glas iz tih prozapadnih izdajničkih medija, antidržavnih medija koji me karakterišu i svi sami. Znate kako, ali meni je zadovoljstvo uvijek kada oni napadaju, jer to je potvrda efikasnosti mog delovanja. Pošto da ne radim dobro to što radim, oni se nikada ne bi bavili sa mnom. I kad pogledamo koga još najviše napadaju, onda je čast da si na toj strani, na tom udaru. Jer uvijek su oni kojima je Srbija u srcu na udaru i bilo bi me sramota da me takvi mediji poput Birna Krika, CN1 i ostalih brani. Meni je odbrana vaše mišljenje, mišljenje ovog naroda i hvala svima saborcima na tome što su ovoliko godina uz mene. Hvala predstavnicima države, gradskih vlasti, republičkih vlasti, ministru, državnom sekretaru, članovima veća, opštinskih, gradskih koji su došli ovde da zajedno sa nama vide ovaj film. I ništa, tu smo da se borimo i dalje, Srbija dok ima nas, ja znam da ima i nje, a bit će, to su nam ostavili preci u zaveštanju, tako da nećemo ih obrukati. Hvala i drugim gostima koji su tu došli, ništa, pozivam vas da nastavimo borbu za Srbiju, hvala. Živela Srbija!